Filipe, izvolite. Otvorena zagrada, 7 minus 3, zatvorena zagrada, puta 55, plus 40, plus 9, minus 7. I to je broj koji ste prijavili i tačan broj, Filipe, poeni idu vama. A sada ćemo videti i brojeve za Gorana. 9, 9, 5, 7, 40, 35. A traženi broj je 217. Vreme. Na polovini igre smo. Vreme je isteklo, Gorane, koji broj prijavljate? 216. 216, Filipe, vi? Tačan, 217. Tačan broj. Filipe, izvolite. 5 puta 35, plus 40, plus 9, minus 7. I Filipe, to je broj koji ste prijavili i tačan broj i u ovoj igri poeni idu vama. Nakon igre računaljka pogledat ćemo tabelu. Filip ima 317 poena, a Goran 240. Do blaga bez mape ne možemo doći. A na mapi je 8 pitanja, zagonetki muzike. Sve te prepreke naši takmičari treba da savladaju da bismo stigli do ćupova sa blagom. Prvi u poteru kreće Filip jer on ima više poena. Da pogledamo i našu mapu. Ostrvo država na srpsko-hrvatskoj granici i na Dunavu kod Bačkog monoštora zove se? Liberland. To je tačan odgovor. Nastavljamo dalje. Donela je na svet posle princa i malu princezu. Gorane? Kate Middleton. Tako je, vojvodkinja od Kembridža. Nastavljamo dalje našu poteru. Glavna muzička tema iz filma. Filipe, kog? Kum. Kum je tačan odgovor. Biser graditelja iz 6. veka. Gorane? Aja Sofija. Aja Sofija, Istanbul. Mađioničar društvenih mreža. Filipe? Mark Zuckerberg, Zuckerberg. Zuckerberg, to je tačan odgovor. Muzička tema iz TV serije, Gorane, ko je? Jagode u grom. Ne. Filipe? Grlom u jagode. Grlom u jagode. Most na kamenim stubovima još iz vremena antičkog Rima. Filipe? Ne mogu da se setim. Dalje. Gorane? Ponte Rosso. Ponte Vecchio. Firenze. Prvi pametni telefon domaćeg porekla, proizvod firme Comtrade zove se? Kako, Gorane? Ne znam. Filipe? Ne znam ja. Zove se Tesla. Da pogledamo našu mapu. I stigli smo do ćupova.
Takmičari pre vama se nalaze tri ćupa. Filipe, vi pošto imate više poena, prvi pravo imate da birate ćup. Broj 2. Ćup broj 2. Nažalost, u ćupu broj 2 nema ništa. Gorane, koji ćup vi birate? Broj 1. Ćup broj 1. I u ćupu broj 1 se nalazi nagrada. Gorane, čestitam. Stil Jasen, fabrika nameštaja, vam daruje voucher da lepo oplemenite vaš dom. Hvala lepo. A nakon igre, potera za blagom, pogledat ćemo i tabelu. Filip ima 329 poena, a Goran 246. Na redu je igra toplo-hladno. U ovoj igri takmičarima pomažemo da stignu do rešenja. Ko je skriveni pojam ili ličnost, to ćemo čuti od naših takmičara. Prvu tabelu otvaramo za Filipa i otvaramo prvo polje prve tabele. Dar, Filipe. Umetnost. Ne. Gorane. Muzika. Nije. Čišćenje kujna, Filipe. Dalje. Gorane. Dalje. Idemo dalje. Zlato nakit, Filipe. Poklon. Nije. Gorane. Dalje. Idemo dalje, otvaramo naredno polje. Šlag kolači, Filipe. Rođendan. Ne. Hladno ste, Gorane. Slava. Ne, i vi ste hladno. Idemo dalje. Ograda, Filipe. Žica. Žica je tačan odgovor. A polja koje nismo uspeli da otvorimo su klavir, prenos, bodlja, gitara, violina, struja, glas, veza. Tačan odgovor je žica. Dar, imaš žicu za nešto, je izraz kada je neko sposoban, nadaren za neki posao. U kujini imamo žicu za čišćenje sudova, ali i žicu za pravljenje šlaga ili mućenje fila za kolače. Zlatna žica se koristi za izradu nakita. Gitara, violina, klavir imaju žice. Imamo pletene i bodljikave žice za ograde. Žica se koristi i za prenos energije, podataka, ali i za povezivanje. Čovek u svom grlu ima glasne žice. Opet, Filipe, ne verujete sebi. To tako tiho kažete da vas jedva čujem. Šta je u pitanju? Pa ne znam zašto sam nesiguran, ovo je bilo skoro praktično i logično, ali sada gledam, do pete emisije sam imao prednost samo po 30 poena, ona je sad prešla na skoro 100. I sada vam je lakše, jel? Naravno, sad će. Narednu tabelu otvaramo za Gorana. Otvaramo prvo polje druge tabele. Gimnazija Bogoslovija, Gorane. Dalje. Idemo dalje, Filipe. Staljin. Ne. Učitelj glumac, Gorane. Dalje. Filipe. Dalje. I vi kažete dalje. Predsednik opštine Koceljeva, Gorane. Nemam pojma. Filipe. Dalje. Vi kažete dalje. A mi otvaramo polje koje nosi 14 poena. Srpske novine, Milovan Glišić. Gorane. Nes. Filipe. Pokušajte slobodno, ne gubite poene. Petar Kralj, ali znam. Ne. List Zvezda, Pobratim. Gorane. Dalje. Filipe. Milo Žutić. Ne. Narodno pozorište, Gorane. Dalje. Filipe. Ljuba Tadić. Nije Ljuba Tadić. Frulaš Potera, Gorane. Dalje. Filipe. Dragan Nikolić. Ne. Otvoramo polje koje nosi 7 poena. Čiče Ilija Stanojević, Gorane. Aleksandar Berček. Ne, Filipe. Pavle Vujišić. Nije.
Đido, pisma sa sela. Gorane. Dalje. Filipe. Vlasta Velisavljević. Ne. Seljanka, poljsko cveće. Gorane. Dalje. Filipe. Davor Njenko. Nije. Otvaramo pred poslednje polje. Rajske duše, borci. Gorane. Dalje. Filipe. Dalje. I idemo dalje. I otvaramo naše poslednje polje. Hajduk Stanko, Gorane. Dalje. Filipe. Janko Veselinović. Janko Veselinović je tačan odgovor. Iz svešteničke porodice, kao najbolji učenik Šabačke gimnazije, upisao bogosloviju, a završio na učiteljskoj školi. Uređivao ratne listove Zvezda, Pobratim. Bio prijatelj sa Milovanom Glišićem i zajedno uređivali Srpske novine. Jedno vreme bio je i predsednik opštine Koceljeva, a i dramatur Narodnog pozorišta u Beogradu, gde je napisao i sa Čičailijom Stanojevićem postavio predstave Đido i Potera. Njegovo najpoznatije delo je roman Hajduk Stanko, a tu su i borci, rajske duše, poljsko cveće, seljanke, pisma sa sela. Janko Veselinović. Nije bilo teško, Filipe? Očigledno jeste, u stvari, pošto ste otvorili tek na kraju. Tek na kraju. Tek kad se otvorilo poslednje polje, tad vam je bilo jasno ko je u pitanju. Pa, uopšte nismo mislili ni on ni ja o Narodnom pozorištu kao... Mislim, o picu nekom u Narodnom pozorištu, da su napadali na pamet muzičari, glumci, nešto. Dobro. Nakon igre toplo-hladno pogledat ćemo tabelu. Filip ima 343 poena, a Goran 246. Poštovani gledaoci, mi se sada opraštamo od Gorana. Gorane, pre svega želim da vam čestitam. Hvala. Na fer i korektnoj borbi. Kako vam je bilo ovde druženje sa nama? Druženje je bilo odlično i volio bih još da se družimo, pa da postignem neki bolji malo rezultat. Onda se vidimo u sledećem ciklusu, Gorane. Ja bih volio i nadam se da će me pozvati. Naravno. Mi za vas imamo nagrade. Stiliasen fabrika nameštaja vam daruje još jedan voucher. Hvala. A Laguna vam daruje knjige da lepo pročitate. Hvala lepo. Do skorog viđenja, Gorane. Želim vam svako dobro. Hvala lepo. A mi, poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Pred nama su još dve igre sa našim ovonedeljnim pobednikom Filipom. U narednoj igri naš ovonedeljni pobednik Filip treba da napravi tri tačna vezana odgovora i da pređe reku Rubikon. Za svaku grešku vraća se na početak. Filipe, da li ste spremni? Da. Idemo na prvo pitanje. Koja reč povezuje aeronautiku i rukomet? Ništa, dalje. Dalje. Deči list Neven... Uređivao je Jovan Jovanović Zmaj. Jovan Jovanović Zmaj, tako je. Najpoznatiji trg Moskve na kojem se održavaju i parade je Crveni trg. Glavni grad Irske je? Dublin. Dublin je tačan odgovor. Kocka je bačena. Tako je, Filipe. Filipe, prešli ste reku Rubikon, a sada možete da osvojite 64 kilograma medelinih proizvoda. Za to vam je potrebno 6 tačnih vezanih odgovora. Za svaku grešku prepolovit ćemo vam do tada osvojene kilograme. Vi imate zagarantovana 2 kilograma. Da li ste spremni? Jesam. Idemo na prvo pitanje, zaustavite kocku. Stop. Gde je deportovan Napoleon 1813. godine? Na Elbu. To je tačan odgovor. Idemo dalje, zaustavite kocku. Stop. Koji metal se koristi za dobijanje atomske energije? Recimo srebro, ali... Uranijum. Tačan odgovor je uranijum. 2 kilograma imate za sada. Zaustavite kocku, Filipe. Stop. Osnivač manastira Studenica je?
Stefan Nemanja. Stefan Nemanja je tačan odgovor. 1190. godine. Za sada imate 4 kg medelinih proizvoda. Filipe, zaustavite kocku. Stop. Šabačka je čivija, a Valjevska je... Valjevska je podvala. 2 kg imate. Zaustavite kocku, stop. Filipe. Majka kralja Milutina je... Jelena Anžujska. To je tačan odgovor. 4 kg medelinih proizvoda. I zaustavite kocku, Filipe. Stop. Koje je ime kralja Lava u istoimenom Disneyevom crtanom filmu? Gledate crtaće? Da, pa Simba je... Simba, to je tačan odgovor. Filipe, čestitam, osvojili ste 8 kg medelinih proizvoda. Hvala. Poštovani gledalci, naš ovonedeljni pobednik i četvrtfinaliste je Filip Stevanović. Filipe, želim da vam čestitam. Hvala. Kako vam je bilo družiti se sa nama? Pa, stvarno, ono, božanstveno. I ono, čak mi baš mi je drago što sam učestvovao protiv Gorana i velika mi je čast što sam njega pobedio, jer je on praktično bio jedan od heroja mog djetinjstva kad sam ga gledao ranije u kvizovima. Odlično. Šta od vas možemo da očekujemo u četvrtfinalu? Pa nadam se više koncentracije, manje treme i neki veći broj poena. Nadam se da će tako biti, Filipe, a mi za vas sada imamo nagrade. Medela, osvojili ste 8 kg medelinih proizvoda. Hvala. Spomenuli ste neku dečicu, je li tako? Da, da, te moje bratance Vuka, Anđelu, Milicu i Dimitra, oni će se sigurno ovome najviše obradovati. Tako je. Laguna vam daruje knjige, a vi ste dobili i komplet knjiga laureata Vitalove književne nagrade Zlatni suncokreti, koja se dodeljuje već 20 godina. Takođe, Sabra Travel agencija vas šalje na put u inostranstvo za 2 osobe. Filipe, sa kim idete? Pa, morat ću da razmislim. Morat ćete da razmislite. Da. Da nam se javite kada se vratite. Naravno. Kada saberete utiske. Hvala. Vidimo se u četvrtfinalu, Filipe. A vi, poštovani gledalci, budite sa nama i sledeće nedelje, gde vas čekaju novi takmičari i nove igre. Do tada želim vam svako dobro.